Ugodnica Božja, sveta Angelina, sveta i u braku i ko monahinja, strpljiva u muci, u dobru milosna, u tuđoj žalosti svedušno žalosna. Gledaše u Boga svog utešitelja, blažaše se krstom Hrista Spasitelja. Uteha svom mužu, primer svojoj deci, deca svete majke postadoše sveci. Ko prizove ime majke Angeline, brzo će mu muka svaka da umine. U turobno vreme, kad se carstvo sruši, kada grehom mnogi naškodiše duši, kada tama turska zemlju ohvataše, Angelina duše srpske spasavaše, ukazujuć k nebu i duhom i prstom, tešeći ih Hristom, lečeći ih krstom. I sad ona svakoj bolnoj duši speši i sa većom silom i leči i teši. Ko prizove ime majke Angeline, brzo će mu muka svaka da umine. Ko prizove ime majke Angeline, brzo će mu